stoički izdržala nastup uprkos strahovanju za muža. Pre nego što je iskoračila na binu Sarajevske hale Zetra, gde je gostovala na koncertu kolege Saše Matića, Jelena Krleuša saznala je za teroristički napad u Istanbulu koji se dogodio nadomak stadiona Bešiktaš. U istoimenom klubu igra njen suprug Duško Tošić, koji se u trenucima nesreće nalazio u žarištu dešavanja, ali na sreću nije povređen. Turneja sa albumom Zabranjena ljubav, koju je Saša Matić nazvao Kamarad, što na francuskom znači drugar, zabeležila je rekord i u Sarajevskoj hali Zetra. Meni je bilo zadovoljstvo biti večeras ovdje i pevati za sarajevsku publiku i opšte za sve vas. I drago mi je što ste baš vi uveličali meni ovih mojih 15 godina karijere. Da sam birao bolji jubilej s kim da proslavim, ne bi mogao izabrati. Specijalna gošća bila mu je Jelena Krleuša. Meni je drago što me Saša pozvao i što mogu zajedno sa njim da uživam u njegovom velikom uspehu. Ja u ovom prilikom ja čestitam Saši. Ja sam puno puta pevala pred punom Zetrom, ali mislim da ovako nikad nije bilo. Pošto se neposredno pred Jelenin izlazak na binu desio još jedan brutalan teroristički napad u Istanbulu, ovoga puta nadomak stadiona kluba Bešiktaš u kojem igra njen suprug Duško Tošić, pitali smo je da li se čula sa suprugom nakon nesreće i kako je smogla snage da u takvoj situaciji izađe pred publiku. Sve je u redu. Dve bombe su eksplodirale neposredno posle utakmice koju igra moj suprug zajedno sa svojim timom i nepunih 20 minuta pošto je on i sa saigračima napustio stadion, to se desilo. Ja sad već sam bila ovde, spremala sam se da izađem na binu, to je sve što znam, a sada ću da zovem, samo znam da je Duško na sigurnom, odavno je bio otišao iz tog okruga, ali evo sad ću da zovem da vidim, nadam se da nema puno povređenih i mrtvih. Neretki napadi u gradu na dva kontinenta pop divu ne sprečavaju u nameri da s vremena na vreme iznenadi supruga posetom. Ovo se stalno dešava u Istanbulu. Oni su prosto navikli, oni imaju velika bezbednostna onako procedure da se uopšte priđe stadionu i tako dalje, tako da je ovo bilo baš organizovano strane ljudi koji su opasni kriminalci, očigledno, teroristi, pravi teroristi.